Dobar dan. Treba nam, dakle, jedna riječna riba. Ne daju se. Dojde. Imamo mi ovdje akvarijum. U stvari, ali trebate izvagat prvo. Ako je trebate vagat, onda u redu. Imamo mi akvarijum, pripremili smo mi sve ovdje. Vratice, 3.8. Amur, super, ubacujte vi njega nekako u akvarijum. Jest. Koliko? 26.60. Dobro, odlično. Hvala vam puno. Doviđenja. Savršeno. Evo ga, imamo ribu. Gledajte kako je lijepa. Mislim da je malo legla da odmori, malo spava, ali sad ćemo mi nju da izbacimo. Jevoj, joj, jaoj, muko moja teška. Daj ovam. Dragane, inače, to je prva vloger riba na svijetu. Riba će sad da vloguje, da ćemo joj kameru i da ide da snima svoj podvodni svijet. Oh. Ok, stižemo na mjesto na kome ćemo da pustimo našu ribicu sa kamerom da snima vlog. Čekaj, mogu se sajim da uhvatim ribu. Jel živa riba, šta se dešava? Dragan, mazi ribicu. Pomazi ribicu, Dragane. Ona trenutno, ja mislim, smiješa plan kako da nas pobije. Dragane, jesi to konačno našao cur? A, viš kolika je riba? Ribetve i po, riba i po. Koliko je ladno u jezeru, znači ima da se vrati u tu kofu. Ovu kameru ćemo da svežemo na gospodina ribicu. Bukvalno vidite koliki je strep. Ovo ide oko ribe. Drži je! Savršen kajš, savršeno. Moderna riba, 100%. Stavili smo kameru na ribicu. Bukvalno moramo samo malo da podesimo ovo. Bukvalno riba se ne mrda, ovo je neka najbolja riba na svijetu. Skontale da ćemo je pustiti na kraju. Pipi! Gospodin, kako će me nazvat? Konjina. Nemoj ti, nemoj curo diraš, da ti ne bacio ja tebe u jezero. Vrijeme je da naša ribica sada zaplovi. Ajde, brže ubacujte. Dragane, probaj da joj daš još tačku, niđe veze. Ajmo je ubaciti ovamo. I sada je vrijeme da našu ribicu pustimo dolje. Dragane, fataj se pece, kamerman daj Draganu pecu. Dragana, jel snimaš? Sad ćemo da te pustimo s Božim blagoslovom. Dragane, drži tu pecu. Jaoj. Op, odlično. Osjetila je vodu. Čekaj, sad će ona, nemojte se smijet. Sad će ona, čekaj malo. Sam da se ona malo... Ajde, brate, izašla si, ajde jadna. Evo je, diše, čekaj. Tako ja, ako ustanem iz kreveta, isto tako bude. Ne znam gdje sam, palim na leđa i... Ovako ja kad me obriše YouTube video, bukvalno sad čekaj. Možda se malo sunča, konačno su došla napolje. Okej, sada ćemo da pustimo gospodina ribicu da krene svojim putem, da vidimo šta će da nam snimi. Ajmo, furaj riba. Ode čovjek, ode frajer s kamerom. Gledaj majke ti. Bilo nam je potrebno malo vremena da ona shvati gdje je i šta je i da se malo presabere, ali kada se presabrala, kao što možete vidjeti, ona ide savršeno, ide ko Formula 1. Što smo i mi mogli apsolutno da primijetimo na peci. I crni brat, alovo vuče. Jel vuče? Gle ovo, jabo te utrljeno, to je jako 5 kila. Vidiš kako odlazi, silk odlazi, a ne znam je li vidite, bukvalno odlazi silk, užasno. Gle, ali trga, brate. Nema veze, to će otići malo, ali nije ona otišla daleko, to ti je, šta će otišla, ti je 10-15 metara, mora otići malo. Iskreno, po ovim snimcima koje je snimala kamera na ribi, bukvalno pogledajte koliko se brzo i prosto agresivno kreće. Znači, ovo je neki predator, pustili smo predatora, popit će neke ribe, niđe jeze, bukvalno ono druže. Skontajte koliko se brzo kreće, doslovno se vidi da je neka agresivna riba ili prosto je jednostavno gladna. To znam jer se i ja ovako krećem po kuhinji kad sam gladan. Ali generalno, drago mi je da smo pustili ovu ribu da vidimo šta će to ona da preturi, šta će to ona da nađe i šta će to ona da radi kad je pustimo iz ribnjaka u kome je bila zatvorena odmalena. Bukvalno, kao što vidimo, kamera je malo zeznuta, ne znam šta je ovo po kameri, ali uglavnom vidite, evo, nešto ona ovdje čeprka, nešto ko da jede. Ali u svakom slučaju, ono što ćete da vidite u nastavku videa je malo potresno, tako da preporučujem da ostanite tu, ali se pripremite prosto, zato što će da nađe nešto zanimljivo. Dragane, kako ide? Mama je ona našla drugog, mamka je tebe ostavila. Ja živim na kopnu. Znači sad vidimo ovak s druge strane, ovak pecaro stoji i ovak... Joj, to! Šta ako riba trenutno otvara i TikTok?
Ma neće ni vratiti. Znaš se otkine negdje silk. Otkine i otišla s kamerom, kamera 500 eura. Dok se mi gore zafrkamo, naš predator dole vrijedno čeprka i traži nešto ispod vode. Bože me oprosti, bukvalno mulja, nema što ne radi. Mislim, ja neću prikazati sve snimke jer nak ima nekih gdje je kamera, baš ne vidi se ništa, neću pokazati ove u kojima se baš vidi nešto onako. Da možemo da vidimo! Ona je već otišla malo dublje, onako kad ja gledam cijeli snimak, cijeli snimak traje 20 minuta, kad gledam cijeli snimak, bukvalno ono, otišla je trenutno je sigurno na jedno 5-10 metara dubine, brat bratu. I evo, nešto opet jede. Činjenica je da se prikrada prosto i da je bukvalno nešto ili njuši, ne znam šta radi, mislim nisam pecaroš, ali mogu da primijetim, bukvalno ono, ja da sam pecaroš realno uzeo i upecao bi neku ogromnu ribu i onda stavim kameru i GPS i gledam kud se kreću i onda ubacim pecu i upecam kad hoću evo opet nešto aman da jede, da bukvalno opet nešto po podu čeprka. Ribi život je prilično smor, iskreno očekivao sam onak da će da zapali cigaru. Joint da smo tada zapali, niđe veze, glupam. U svakom slučaju ovdje dolazimo do glavnog dijela gdje ona pliva i bukvalno pogledajte sad šta će da pronađe. Znači ja iskreno, znači ukoliko neko kaže da ovo namješteno, bukvalno bitch, please. Mislim sad ćete vidjeti sam, nemam sredstva da ovo uradim. Poskontajte ovo, gomila riba mrtvih, bukvalno kako se ovo uspjelo dogoditi. Evo vi ona jede, Amanda jede, mislim ne znam. Pogledajte koliko ovdje, ovo je bukvalno, ovo se zove ekocid, znači ovo uopšte nije više smiješno, nego jednostavno druže, gledaj šta ga je ribe. Kontam iskreno, ili je neko prosuo neku hemikaliju u vodu i pogledajte koliko je nažalost ribica malih umrlo, ili je neko, pošto ne znam sad ne razumijem se, recite mi u komentarima je li ovo morska riba, mislim da je neko prosuo neki debil morsku ribu u riječnu i onda se nije dobro završilo. Ne plašit! Nemoj ometat ljude dole, trebao sam i ring light da joj navajim i rasvijetu dole da možda snima. Ko zna šta snima riba? Makeup tutorial. Daj, izađe na šminka, na starleta izađe, njezi. Iskreno, što se tiče ovih mrtvih ribica koje su dole ispod vode, počinjem da razmišljam da ovo nije korona obla, jer bukvalno ima na hiljade ribica, ali ja ne znam, ovom neku istresu šleper. Mislim, ne znam, ba vidite i sami kako na snimku izgleda, znači doslovno stotine i stotine ribica, ali ja mislim da su ovo ribe koje nisu riječne, već morske, znači napišite im samo u komentarima. Najgora stvar od svega je što je bukvalno vjerovatno neka možda zaraza, možda je nešto, ja iskreno ne znam šta je. Ako neko zna, zna gdje to možda potraži, nek ide nek po cijelom jezeru po dnu traži pa nek nađe ove ribice, meni nemojte ništa da pitate. Ja samo znam da je ovo jako ružno i žalosno i vidite šta može da se desi kad bacite neku toksičnu neku materiju, recimo deterđent, omestos, nešto da bacite u vodu i bukvalno ovo se može desiti ako prospijete recimo ulje ili neku naftu. Tako da pazite što bacate i gdje bacate. Znaš kako bilo dobro da postoji braco Gaj Čudica? Mogu smo da napravimo i braco Gaj Čudice? U obliku bagaloga. Realno, braco Gaj Čudice, to bi definitivno, znači, nafatalo ajkula i svega najgorek, niđe vezi. Uglavnom, da se vratim ovome. Znači, druže, riba apsolutno jede sve vrijeme ovo nešto čeprka ili traži preživjele. Mislim, došla od prilike na groblje, došla da zapali svijeću, ne znam šta je, mislim, nije za zezanje, ali u svakom slučaju, ono, evo, mi polako od nju već sad izvlačimo, ono, mislim, a mi ćemo sad da izvučemo i nemamo pojma da je ovo pregledala sve, mislim, da, nevjerovatno. Ajmo je, ajde! Hop, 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 imamo je! Opa, ajde izlazi. Vataj, bolan, slobodno ufatiš ribu i izvučeš. Savršeno. Odlično. 5 kila i 250 grama. Mislim da je bolje bilo svakako nego u ribo, ono, i, hrani, u ribari. Hirurg Gajić i njegov asistent, gospodin Delić, skidaju udicu. Op, oh. Opa, skinuli smo. Ulala. Savršeno. Skida kameru. Odlično. Sad ćemo mi nju da pustimo na slobodu. Ipak nam je snimila jedan lijep video. Ispadaj. Aj majstore. Oh, fuck. Evo ribe. Ribenzi. Ovamo je kopno, tamo ti je jezero. Piči. Ode riba. Ćao gospodine ribice, hvala na predivnom videu. Ma gdje ćeš ovamo sestru kopno, oće napolje. Ladno, bolje. Gospodine ribice! O! A, sunča se. Nije jeze, bukvalno. Zašto se prevrnula? Ode ona. Ništa, vidimo se gospodine ribice neki drugi put. Hvala vam.
u neko bolje vrijeme. Sad je korona, oslobodili smo te i od korone i od svega. Mama će me zaklati kad vidi da sam pustio 20 maraka da mi otplovi. To ti je to. Ode mi 20 i po maraka. Ćao gospodine ribice! To je bilo sve što se tiče današnjeg videa. Vidimo se u jednom. Mi smo spasili jedan život. Spasili smo jedan život. A tada život je napravio još 5 života ili 6. Ćao!